Quello su dove cupire le macchine. Agresivno. Znaš ona kad se uzvrti ne ostane. Kad otide gore. Ja ti vikam steđi pred se. Ja ne ukulemo se bilo. Da li se ovo vidi? Ali ja ti kažem, ako ga nateti, izgleda 99% da bi. Ajde, ajde, ajde.
nađe. Sad se par dne. Kišu ti je, bre. Sad rekao, vidi idemo na gore pa ima da... Zajci. Pa svaku godinu gazim, nikad zajca odatle nesam podigao. A idealno mu mesto tu je da zalegne. Pa idealno mesto, ali nema ga. A to pretraži sve.